nalazimo se kod bivšeg rudara Ljube Lekića iz Čučala. Vi ste radili u ovom rudniku od 1957. do 1963. 1963. godine. Znači, rekli ste da je bilo tri ulaza. Tri. Ulaz broj 1, znači dole prvi, drugi je bio prema crkvi i treći... Treći je bio prema Jankovu klisuru, Jan... dole na lift. Prema polju. Da, da, da. Prema polju. Prema polju. Bio se prema Markove stop. Znači, prvi ulaz je bio ulaz pod 90 stepeni. Toliko. A drugi ulaz išao postepeno pa opet pod 90 stepeni. Postoje je lift i dubina je bila do 80 metara. Jes. Do 80 metara, znači. A, znači, ovo je bio rudnik mrkog uglja Jankova klisura, tako? Jes. Kameni, mrki ugalj, Jankova klisura. Znači, bio je kvalitetan, izuzetno kvaliteta. Uj bre, kako ne. Da, da, da. I znači... ugalj se vadio na ovim prostorima iz tri jame, da. I izvozio se kamionima do Beljuljina, od Beljuljina železnicom. Da. Znači, i on se koristio posle za železare. Da je goć potragnja, nisu mogli da stižu da isporučuju. Da, da, pa to... Kako... Više, najviše je išlo za Kosov, za visoke peći, za Smederovo, železare, išu i tamo ka Kraljevu, išu svuda, gde su tražili. Da, da, znači to je bio mrki kameni ugalj visokog kvaliteta. Da. I, ne znam kalorija, možda ovaj gor zna, će ti kaže koliko ima on kalorije sagorevanje. Ja sam izgorevio, bilo davno. Da, da, a znači imalo ono kad se izvlačio sa vagonima ugalj, kako se zove ona sita? A, to je bilo na tri vrste ocejavanje, sejaše, znači sitni, krupni i najkrupni. I da bome, prva klasa što je bilo, druga, treća, treću su koristili za pečenje cigle. Znači za pečenje cigle taj sitan? Da, bome, koristili obično. To nije moglo da se navaša. Se najzad, kad je zatvoren ugalj, sve to očistili, oterali. Kad je zatvoren rudnik, onda su oterali, ja? A, da, bome, oterali ljudi, gde su ga, prema nije i terasa. To su bilo skladište. To je bilo ta treća klasa, išao li, pravili gomile, pa išao valjak, valjao da ne bi se upalio. Da, da, pa vidio sam dole, još postoje one naslage ispod one prve kuće, je to bila jalovina? To je bila jalovina. To je jalovina. Da, da, znači ona je kvalitet. Ona je sagorela i ona sama sebe, to kad je izlazilo iz jame, to je samo prevrtano i batano, a da je ona sagorela, još ono se pečena kod cigla, najbolje kod crepa. Da, da poznaje se, vidjet ćeš. Da, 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 da. Znači, to je 1963. je zatvoreno i od tog vremena do sada nije ništa znači... Ništa nije dirano. Da, da, da. Inženjer, možda znamo vam tog inženjera, bio neki Kovačević inženjer iz Blaca. Kovačević on iz Blaca. On je interesovan bio da ga otvori ponovo. Možda ga zna, možda zabeleži. Da, da, da. Možda živ je, on je bio mlad čovjek kad je bio, ja sam ga poznavao. Pa dobro. Samo ime ne znam, a Kovačević se prezivao. Rudarski žijer. Da, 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 dobro, znači to je to. A tu su imala dole u donjem delu, kad ste ulazili voda, pa ste imali pumpe koje izvlačile vodu. Imali smo pumpe električne koje su izbacala. Prvo, dok nije se mehanizovao rudnik, mi smo pumpali ko ono rakije. Da, da, ono, ručno. Ručno, da. Da, da. Moralo svaki sat, moralo se izbaca voda. Imali rezervari koji su sakupljala ta voda, da ne bi napravilo štetu. Da, da. A, sad dobro. Je to puno vode, samo kad bi se počelo iz polja vodo sa te mučine, to bi došli podmožje, gore te šakti, to bi se i cedilo voda, tišlo bi dole. Da, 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 znači da. Izbacilo bi se sa pumpom. I ostalo bi tako. Da, da, znači... Tu su isplotisali ruci 23. godine, prvo nalazili... 1923. 23. I godine sam to, ti kažem, prema crkvi. Nalazili smo, imali su isto šinu, prugu, vagončići nalazili. 23. godine. Znači, pa posle su naši... Pa posle 41. taj kućar bio, sve do 48. Kad su ga zapalili partizani tamo u arhivu, to je posle ponovo otvoreno 48. Oni ga zapalili 43. 42. ne znam tačno. A znači 48. je aktiviran? Da, posle su obnovili to i... Vodili su na ručni
kiblama su to vozili ugalj ovdje. Samo su vozili ugalj čisa, a jalovinu nisu izbacili. Da, ostavljali? Jalovinu su bacali tamo da izvuču. Dole su ostavljali? Stavljali su dole, da. Aha, posle vi ste modernizovali pa ste sve izbacivali vani? Da, posle to je išlo. Dokle ugalj čist, posle onom jalovinu. Kad se napravi onaj okvir za podgrađivanje i osiguranje ljudstva, to je išlo. Pa su veli posle svjetlo, sijalice. Da, da, da. Znači osvetljeno bio? Pa da, mašine koje su izvozile i možda mali granici, malo sve lepo. Da, da, znači vagoni su bili, pruge su bile u dva koloseka. Jedan, prazni vagoni su ulazili, a puni izlazili iz rudnika. Na taj lift. Jeste. Na lift, znači. Pa dobro. Znači, pa to je bilo znači tada ovaj u to vreme sa vremenom. Bio je prilično mehanizam u rudnik, sad do 63. Oni su davali još uslove druge, inspekcija republička da dolazila. Da, da. I oni nisu mogli da preduzmu, nisu bili su mogućni i zatvorili ga. To je zbog gasova, zbog metana? Pa zbog metana. Znači bila manja eksplozija metana 1963. godine za to? Da, da, da. Samo nisu otvorene jedan deo što smo radili, jedan ulaz. Tu nisi smeo otvoreno ništa, odnosno ne karabitne lampe. Da, da, mora se da bude zaštićeno. Sve to zaštićeno, imali smo gore na glavu neko... Sijelice. Sijelice, šlemove, sve to sve. Kumulator imaš tamo na leđa i ulazio si, ideš ko... Da, da. Znači, dubina je bila maksimalna 80 metara. Da, toliko je bilo do gde ovaj lift. Da lift se spustao? Da, da. Pa to je bilo povezano sa te... Posle hodnicima idete? Hodnicima, posle ide, levo, desno. Negde su bili ravni hodnici, ovako, negde su bili pod uglom, negde su bili uz brdo, kako se pružala uveć. Da, da, zavisi, znači kako ste posle dole vršili otkopavanje. Da, da, da. Pa dobro, znači to je to za... A vi ste Aleks iz života? Da. Znači, radili ste u rudniku Mrkog uglja, Jankova, Klisura. Prvo bio. I koje godine ste vi radili u tom? Ja sam počeo 6. februara 61. 61. I dve godine sam bio pod tom firmom. Da, da. A posle su oni promenili naziv. 5. decembar, šta ja znam tamo ko je kome. Znači isti rudnik, samo naziv? Samo naziv promenja. Da, da. Je, 64. sam napustio i otišao kod geološkog zavoda. Da. To je odelenje bilo u Kruševcu, tu sam radio isto, bušili za aftersku vodu, za rudu, za sve moguće. Najzad, u toj firmi sam bio u rudnik Štavaj. Da, da, da. Sjenici. Sjenici. I odatle sam posle napustio i došao i produžio gumarsku industriju. Gumara Blace. Da, vraćao u stanu iz Blaca. Da, da. A ovde kad ste radili u rudniku Mrkog uglja u Čučalu, koliko je bilo ulaza sa vaštačkih gledišta u rudarskih okna? Pa, znaš kako, ovde ti je bilo prvo u trafo stanice i gor kod Đokine kuće. Prvo polje i drugo polje, tako se zvao. I šahta, gde je njega? Da, da. A šahta... Treća polje. Šahta je rađena, kad sam ja radio, tek puštena kad sam ja već... Da, da, tu kad si zaposlio se... Ona je već kad završena šahta. Da, da. Ja sam tad već napustio. A koja je bila dubina kad se silazilo postepeno dole? 100 metara je tamo gde šakta zadnja. Zadnja. Na 75 metara ti je bilo ona nivelacija prvi hodnici. Prvi hodnici dođete pa posle dole idete postepeno. Pa posle gde kome. Da, da, da. Vi ste radili na postavljanju elemenata zaštite rudarskog okna, kako se zove, oni podupirača? Podupirači, to je znam, onda oni ga krstili tamo podgrada. Pa jeste, to su bile od drveta, bukove građe? Od drveta. Od drveta.
Da, da. Nije samo bagrem, bilo i sirovina, bilo svega. Znači razne vrste drveta, to samo su... Samo sirovo i... Sirovo. Drvo i to. Znači vi ste vršili zaštitu tih hodnika. Od obrušavanja. Ne hodnika, nego i gde je vršena eksploatacija. Aha. Da se nismo mi razumeli. Da, da. Nekako. Tamo, recimo, hodnik ide ovako. Da, da, da. Hodnik ti je 2,20. Baš, baš, baš. 2,20, ali kad to se iskocka na 40 metara. Da. Polje za eksploataciju. Jasno. 40 metara široko, nije... 40, i vi to morate da zaštitite, taj deo. Sveta to je mora, prostorija, znači. To je ogromna... Da, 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 ogromna prostorija koju ste vi morali da zaštitite sa... Sa građom, da ne bi došlo do obrušavanja. Do obrušavanja. I ispod toga, da. Ispod toga, stavljani metarski trupci, ono dragan dole što ima za drva. Dole ste popločavali? Ne, u nakrski, ono duge za... Aha, da su čvrsti? Da na to ne može da potone. Jasno, jer jasno. Onaj stup će da potone ovak. Jasno, jasno. Od pritiska. Nego metarska drva se stavljaju u vitvo. Da, da, da. Pa dobro, znači, vi ste rekli da je to bio mrki ugalj. Mrki ugalj. Na granici kamena. Na granici kamena. Na granici. To je jak kvalitet. Znači, jedan od najkvalitetnijih... Nema. Jak se nije imao. U bivšoj Jugoslaviji. On se koristio za visoke peći. Samo za visoke peći. Da, da. A tada u to vreme radio je i lift, znači za silazak. Pa jeste tamo u šatu, a ovamo ne. A ovamo znači išlo postepeno? Sve niskopno. To su išli oni, kako se zove, vagoni na pruzi? Vagoni, da bome, to je njihov tata vukao. Aha, znači to su bile pruge, jedna ide, dve pruge, jedna ide sa praznim, jedna sa punim. Oni imaju znak kad ide gor, kad ide dole, a jedna pruga, ali ide ovako. Aha, jedna pruga, ali znači zna se kada idu prazni, kada puni. Evo, oni imaju dogovor pomoću signala dole. Kao semafor? Tako. Da, da. A tada je bilo izvoženo, znači, ovde pripremano ruda u Čučale Prebreza, pa je izvoženo za Beljoljin na železničku stanicu. Ovde posle, kasnije, to je prvo bilo, a posle je ovde bilo kod... Ovde gde ova selica bila ispod, znam, vidim, ispod groblja. E, tu, znači, je posle bilo kamioni dolazili. Kamioni non stop, to voženo, gde je voženo. Znači imala ona kao rampa gde vagoni dođu i istovare se. Odma oni tu. U kamion istovare. Kamion, samo potegne ručku i gotovo. Pun kamion za sad. Da, da. Pa znači, sa vaše tačke gledišta, ovaj deo ovde, taj prostor Čučala, Sibnice, je bogat sa rudom mrkog uglja. Tu ima. Znači ima u ogromnim količinama. A onamo onaj deo od asfalta, s one strane, da. Prema Džepnici i dole do reke, tu ima grdan ugalj, ali to treba neko koji možda... Da dođe, znači da dođu stručne ekipe, da ispitaju i da počne eksploataciju. Imaju svud tu bile bušotine, svud postoji valjda ta dokumentacija. Znači zavod... Iz Beograda. Iz Beograda on ima te papire, sve. Koji se bavio ispitivanjem. Odavde, od one krivine onda. Da. Baš ova prva raskrsnica. Stoji da gore. Odavde redom, ja znam svaku bušotinu gde bio. Da, znači, pa to je bio Geozavod Beograd, tako? Geozavod Beograd. Znači, oni su vršili ispitivanja na celom ovom prostoru. I oni mora da imaju te papire. Imaju dokumentaciju, znači, o mestima gde ima... I šta im. Da, koliko su naslage, debljina i tako dalje. Da, da. Pa dobro, zahvaljujemo se na informacijama. Pa dobro, nema problema da ja
ovaj, kaže,